Cigi ste zovu Jala, a ti si Džala. Džala, brate, da. Pa kako, brate, ja to mogu da znam? To ti je zanimljiva priča. To je iz detinjstva još bilo. Imali smo dvojicu drugova. Oni su, kako ja znam, iz Albanije. Oni nisu znali da izgovore Džale. I zvali smo je Jala, Jala, Džala, Džala, Džala i ostale Džala. Međutim, kad sam ja počeo i da se bavim muzikom i sve, nije bilo džidž na tastaturi sad, kako ćemo. Ja sam imao neku viziju sad, ono, slušali smo Amerikanci dosta gdje će staviti ono, da mi ima kvakicu, mislim. No, da, nije da, svjetski. Da. Tako da je ostalo Jala i sad ima velika konfuzija. Stalno, mislim, 90% radimo zove Jala. A ti si Džala? Pa ja sam oboje, brat. Znači, a vidi, to je ono kad ime dobije sobstveni život, tako da nema veze ako je Jala, brat. Ma ne, ako je to narodu lakše. Bitno da funkcioniše. Tako je. To je to. A ti, Buba Korelini, to nije baš uobičajeno ime u narodu. Pa nije. Kako je to nastalo, brate? Pa bio sam u ovoj jednoj grupi, Koreli Duo, ja i još jedan kolega. I onaj, imali smo to kao prezime. Obojica smo imali ime, ja sam bio Buba, on je bio bitno sada, a prezime nam je bilo Koreli. I kako smo se razvojili, ostalo je to Buba Koreli. Buba, zato što sam pretežno tih, ko bubica. Ozbiljno? Jest, ne pričam puno. Tako je, nadam se da ćeš u ovoj emisiji bar nešto reći. Počeo si dobro, brate, hvala ti. Ali ovako si generalno miran, ne praviš. Miran sam, a da.